Blagosloven Bog naš, svekdan i prisno i u vijek i vijekov. Spasenje duša naši, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Svega sveta za nepokolebljivo, sveti Boži crkava i sjedinjenje svi, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj sveti hram i za one koji ću sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaziti u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj svećenog episkopa našeg Lavrentija, za časno prezviterstvo i Hristu đakonstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovo mesto i okolna sela i gradove i krajeve i zemlje i one koji će sa verom u njima živeti, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za rastvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za one koji plove, putuju, boluju, pate, za zarobljene i za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Molimo ti se na hram koji se sazida i zadužbina počinje da se zida u ime tvoje i blagoslovi ih u svemu i daruj im silu i krepost i snagu i izobilje sa zdravljem i u svemu sa uspehom radi dovršenja u slavu tvoju započetoga dela. Jer si ti Bog milostivi, dobrote i čovekoljublja i tebi slavu uznosimo sa bespočetnim tvojim ocem i sa sve svetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amen. Ti opet kleknimo sa umiljenjem, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Hvalimo te, Gospode Bože, sila, spasitelju naš, što si po velikoj svojoj dobroti čovekoljublju izabrao i osvetio ovo mesto i udario na njemu temelj za zidanje crkve u slavu svetog imena tvog, od strane nas, nedostojni slugu tvojih. Molimo te smirano, priklonivši kolena duša i tela naši, blagoslovi da se na ovom mestu i žrtvenik napravi za prinošenje na njemu beskrvne žrtve sve svetog tela i časne krvi Hrista tvoga, u slavu tvoji na spasenje duša naši. I kao hram, tako i ovaj žrtvnik koji sada dobija početak, božanskom silom svojom privedi uspešnom završetku, da bi se u njemu i na njemu sve do svršetka sveta, slavljenje svetoga imena tvoga i tvoje beskrvne, slovesne žrtve neprestano bez ikakve smetnje prinosilo i svršavalo od pravoverni slugu tvoji. Jer tebi sve moguće i tebi slavu uznosimo sa jednorodnim tvojim sinom, sve svetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada uvek i u vekove vekova. Danas je u našim hramovima na svetoj liturgiji čitamo evanđelje o vaskrsenju. O vaskrsenju čoveka. Vaskrsenju mladića, dečaka, sina najinske udovice. To evanđelje nam govori da neko živi i posle smrti, a da neko može da umre i pre smrti. Praktično postoje mrtvi u telu i postoje živi u grobovima.
sa željom da oni koji su ovde svoje živote položili za veru pravoslavnu i otadžbinu srpsku, večno žive i na ovom mestu. Blagoslovom episkopa Šabačkog, gospodina Lavrentija, započeli smo gradnju hrama na mestu gde su se vodile borbe, na mestu koje će biti živo mesto, živi hram, najživlji spomenik koji je moguće podići u to ime i u tu čast i u taj spomen. Podižemo spomenik Vaskrsenju, spomenik u kome će se pevati, spomenik u kome će se krštavati, u kome će se venčavati, pričešćivati i pominjati zajedno sa usnulima pre više od 100 godina i naši koji budu kasnije ovde svrstani među upokojene. Neka budu i naša imena tamo sa njima. Neka nas Gospod udostoji i te časti da živimo zajedno sa njima. Gradimo dakle kuću Božiju, gradimo kuću za one koji su ostali bez kuće. Ne samo što su ostali bez kuće iz koje su otišli, nego su svojim životom ostavili za neko vreme unesrećene i potomke i sve one koji su sa njima živeli i kojima su oni bili hranitelji porodice. To je motiv zašto gradimo ovde kuću Božiju i spomenik žrtvama iz bitke na Drini, bitke na Mačkovom kamenu i svim žrtvama koje su od Kosovdana do današnjeg dana priložile sebe na oltar otadžbine. Gradimo tu kuću da bi ovde zajedno molili se Gospodu, da bi ovde na ovom mestu koje je osvećeno njihovom krvlju bili mi prosvećeni i osvećeni. Gradimo ovu kuću i posvećujemo je tražeći zaštitu patrona, zaštitnika hrama, jednom od svetih srpskih ratnika. Kroz Stefana Visokog Lazarevića, svetitelja, vojskovođe, državnika, naslednika trona velikog kneza Lazara i carice Milice, mi ćemo se moliti Bogu ovde i služiti službu svim Srbima, ratnicima, svetiteljima. Njihova imena će biti ovde ne samo zapisana, nego i prisutna. Ovaj hram će biti bogoslužbeno mesto, ali će hram biti i mesto stalne postavke, rekli bismo muzejske. Postavka će biti posvećena ratnicima, ne samo svetiteljima, nego svim ratnicima, jer su oni za nas svi svetitelji. U tom hramu, umesto živopisa na bočnim stranama, unutrašnjosti hrama, nalazit će se veliki rat. Nalazit će se Mačkov kamen i bitka na Mačkovom kamenu. Tu će biti dokumentacija, bit će naredbe, bit će izveštaji, bit će ti tragični bilansi oficirske bitke sa Mačkovom kamenu. Tu će biti i Nadežda Petrović i princ Đorđe koji je ranjen ovde i braća Ribnikar koji su osnovali politiku, a živote svoje ostavili u bici na Drini. Ovo je jedno malo uzdarje za najveći dar koji je Srbija na ovom području mogla dobiti. Ovo je vraćanje na pravi put. Alternativu za
ovakvo mesto, a često i za spomen Kostolnicu na Mačkovom kamenu, a i za hram Vaznesenja Gospodnje u Krupnju, koji je posvećen ratnicima i gde se nalaze njihove svete mošti, tražili smo u Beloj crkvi. Hvala Bogu da smo se opametili. Slavili smo bratoubistvo. Mi želimo ovde u hramu Vaskrsenja, u hramu srpskih careva, kraljeva, ratnika, da oprostimo onima koji su nas stramputicu vodili, ali ne možemo da ostavimo pokolenju stramputicu ucrtanu na karti Srbije, zapadne Srbije, na karti Srbstva. Ako Bog da, mi ćemo nastaviti radove na proleće. Bio nam je cilj da sada, dok još nije izmakao ovaj četvorogodišnji period posvećen obeležavanju i proslavi Velikog rata, da započnemo hram kako bismo mogli da ga dovršimo do sledeće jeseni. Odsutni naš arhijerej, preosvećeni Lavrentije, blagoslov je poslao preko svoga arhijerejskog zamenika ovde i sveštenika koji su danas učestvovali u ovoj divnoj molitvi ovde i poželeo da poveju u temelje hrama on lično položi kada se nastave radovi. Plan je, želja, molitva i molba da ovaj hram bude osvećen najkasnije 23. septembra 2018. godine, posle tih dana, kako kaže naša srpska sveta umetnost, kada su i ptice počele da pevaju, odnosno posle prestanka pevanja ptica na ovom području. 23. septembar je dan posle 22. septembra, kada je ovde utihnula borba i kada su Švabe ostale sa svojim mukama, a mi morali na sledeće položaje, srpski vojnici morali na sledeće položaje. Pozivam sve one koji žele da učestvuju u gradnji hrama na bilo koji način i vaše srodnike, prijatelje i poznanike da se uključe u ovaj sveti posao. Mi ćemo posle u toku ručka pročitati imena priložnika u radu, materijalu, novcu do sada evidentiranih, ali ovde zahvaljujem ljudima iz Rujevca i Selanca koji su godinama koristili ovo kao utrinu svoju, da su svojim potpisima u masovnom broju poželeli da se ovde podigne bogomolja. I evo, ovde nemamo više stada, nemamo ovaca, ali nećemo dozvoliti ni da bude korov na ovo mesto. Ovo osvećeno mesto i krvlju ratnika i vodicom svetom i molitvama danas neka bude mesto sabranja, mesto radosti, mesto vaskrsenja. Hram ćemo graditi klasičnim zidanjem, dakle, materijal kojim će se graditi je cigla obložena kamenom, zidovi. Oni koji budu želeli da se raspitaju, moći će preko svojih prijatelja, preko već oglašene adrese ovde na ovom panou ili lično, da u toku zime obezbedimo materijal, da poručimo ikonosta sa ikonama i da paralelno postignemo jednu dinamiku koja će biti vredna pažnje i odgovoriti na želju i na obavezu. Hvala svima koji su razumeli ovaj poziv naše crkve. Hram će biti istorija naša. Sami sada razmislite, kada pođete odavde, gde možemo u ovo vreme da vidimo nešto o borbama na Mačkovom kamenu. Nažalost, retko gde, skoro nigde. Ali ne može niko ostati ravnodušan da ne začeprka posle po internetu kad vidi da je princ Đorđe ovde ranjen i da je Nadežda Petrović ovde lečila naše ljude i da su drugi naši velikaši i velikani ostavili svoje živote ovde. Trudit ćemo se da njihova imena i stranice te istorije budu
večno freskopisane na zidovima hrama posvećenog velikom vojskovođi i velikom srpskom imenu Stefanu Visokom. Neka je večan spomen svim postradalima na ovim brdima i podnoj brda, neka je blagoslov Božji na vama svima i neka dočekamo da već sledeće jeseni ovde imamo krštenje, venčanje, da ovaj hram propeva onako kako su propevale i ptice kada im je Gospod dao blagoslov posle velike borbe. Živeli na mnogo godina.